Si ti moj smeško, mali? Jesi. Si ti moj smeško? Jesi? Jesi. Šta? Smeško? Šta? Šta? Ko je mamin smeško? Ko je mamin smeško? Pričaš mi nešto? Nešto pričaš? Jeli? Šta mi pričaš? Šta mi pričaš? Jeli? Šta pričaš, mami? Jeli? A ti još malo smij. Kako se smiješ još malo? A ti? Nećeš jer da pričaš, znaš da te snima kamera? Pa da, pa snima te kamera. Uzbilji se.